ljubitelji umetnosti, dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime galerije, u svoje ime i naše večerašnje autorke Anđelke Mačić. Ne treba mnogo pričati o njoj, ona je zaista u našem gradu poznata kao jedan vrlo vredni stvaralac, kao likovni pedagog pre svega. Svoj radni vek provela u gimnaziji, inače je završila Akademiju likovnih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Mladena Srbinovića, što se odražava i na njenom, u njenom slikarstvu. Imala je više samostalnih izložbi koje su zaista bila nekako nadahnute i tematski opredeljene. Prva izložba koju ja pamtim, a to su Niti tkane, nedotkane. Možda je jedan od začetnika umetnika koji su na pravi način pirotski ćilim prezentovali na svojim slikama, a inače je okrenuta tradiciji ovom radu. Njene slike su pune ljubavi, kao što i ona sama, i njena želja je bila da ovu izložbu posveti svojoj deci, svojim unucima, i mislim da je u tome uspela, jer ona, njena duša je zaista prekrasna, puna je ljubavi i emocija, i to se zaista vidi na njenim slikama. Ja neću govoriti likovnu kritiku koja se nalazi u katalogu izložbe, ali ću vas pozvati da zaista pogledate ovu izložbu, gde će svako naći nešto za sebe. Osim portreta koji su evidentni, tu su mrtve prirode, tu su doživljaji koje ona, kao poštujući tradiciju ovog grada i kao gradsko dete, je uspela na pravi način da iskaže. Ja vas pozivam na pažljivo razgledanje i proglašavam izložbu Anđelke Mančić otvorenu. Hvala.